Kako? Šta se dešao? Ubili smo Kovišu, sad mogu ja da vozim. Da nas ima da... Mother! Dijelimo sa istim stolom, čutiš ti, čuti nam. Gazimo sa alkoholom, vatru u grudima. Srećan rođendan! Iz Rumunije. A kome je rođen? I onako, Johnny. Da, a ka nama, brate, mir. Transfa, motherfucker. Šta je bilo? Šta je bilo? Pišem čas.